govor, ali naravno da mi ne treba. Zašto mi ne treba? Zato što je zaista meni svaki put ogromna trema i ogromno zadovoljstvo kad vidim decu u muzeju. To je moj posao ovde. I ništa drugo osim tog posla mene ovde ne ispunjava. Dakle, draga deco, poštovane dame i gospodo, dobroveče, dobrodošli u Narodni muzej u Smederevskoj Palanci. Večeras se susrećemo da pričamo na jednu temu, to jest da uživamo na jednu temu koja se zove tradicija i škola. I ono što je važno, o čemu bih ja hteo, a ja sam etnolog i antropolog, pa imam nekog pojma o tome, jeste hteo bih da kažem nešto zašto ja mislim da je ovo dobro. Tradicija je u stvari nešto što mi usvajamo na dva načina. Prvi način je imitacija. Oponašamo roditelje, okolinu i tako dalje. To je onaj jedan čvrsti deo gde mi uvek ponavljamo iste forme, dakle sve ono što bilo. Pa tako mi se sećamo šta su radile naše bake, deke i tako dalje, i sećamo se šta su radile naši roditelji. Postoji jedan drugi aspekt tradicije, to je inovacija. Uslovi se menjaju. Večeras ćete moći da vidite jedan film koji se tiče Božića i kad god je ta tema Božića, ja se setim da su 1763. godine donet jedan čuveni zakon o zabrani seče šuma. Od te godine prestali su Božići kakve su znali naše bake i deke. Dakle, uslovi su se promenili i ja nalažem bajnjak, ali imam peće na drvo. Nemo otvoreno ognjište. I ne verujem da neko od vas još uvijek ima otvoreno ognjište, osim u nekoj pomoćnoj zgradi. Dakle, inovacije, promjene. I to je ono važno što moramo da znamo, tradicija, ona je nepromenljiva. Na veliku našu nesreću, pisci, udžbenika i oni koji su sklapali programe za predmet narodna tradicija, stvarno nemaju pojma. Oni ne znaju, dakle, osnovne pojmove šta to tradicija jeste. E, zbog toga su oni napravili deca iz naše škole u Selevcu i učiteljica Vesna su shvatili šta je suština. I ono što ćete večeras gledati jesu filmovi. Dakle, deca će takođe iz ovih filmova, a već su mi se javili učitelji koji su zainteresovani da dovedu svoju decu, da uče od ove dece ne samo kako se nekad slavio Božić, kako se gajalo voće ili kako je organizovano prelom, nego kako se snimaju filmovi o tome. To je duh našeg vremena, to je ona inovacija koja tradiciju čini živo. Dakle, ne puko imitiranje. I upravo to je ono ključno što ovi filmovi donose. Mi smo za vas večeras izabrali tri filma u onom glavnom programu, pošto ovo je neki veliki festival, zašto ne bi bio, mi smo imali veliki. Oni koji su baš zainteresovani, izvolite, ostanite posle kraja programa, pustit ćemo ih još pet. Možete maltene da ostanete do ujutro u muzeju i da uživate u ovom novom ambijentu. Toliko od mene, hvala vam što ste me ovako pažljivo saslušali, a sada će vam se obratiti osoba koja je prevashodno zaslužna za sve ovo što se vama prikazuje večeras i ovo što su deca stvorila. Gospođa Vesna Đuričić, vršila se dužnosti direktora osnovne škole Đorđe Ivanović u Selevcu. Dobroveče, uvaženi gosti, poštovani roditelji, cenjene kolege, dobroveče, draga deco. Hvala vam što ste došli večeras na reviju filmova učenika osnovne škole Đorđe Ivanović iz Selevca. Moramo se složiti sa činjenicom da moderna tehnologija je ušla u sve pore savremenog života, pa isto tako i u vaspitno-obrazovni sistem. Svoj dugogodišnji rad trudit ću se da pratim savremenu tehnologiju, da je koristim i upotrebljavam, ali isto tako se trudim da toj deci usadim
ljubav prema tradiciji, kulturi i jeziku našeg naroda. Prethodnih godina ostvario se moj dečiji san da snimam filmove uz pomoć mojih učenika i mojih roditelja, koje ću kasnije predstaviti. I to je bio veliki pokretač i veliki uspon u mom radu. Brojne nagrade su i za nas, brojni festivali. Ispred nas su nove klape, nove scene, novi filmovi. Pa se nadam da bar dogodine u ovo isto vreme se okupimo ovde na ovom istom mestu, da se pohvalimo novim filmovima, novim nagradama, novim uspesima. Hvala vam što ste večeras zajedno sa mnom. Zamolio bih sada već tradicionalno naših saradnika, gospodina Vitu Petrovića, koji je montirao ove filmove, da se obrati kratko. Dobro večer svima. Mislim da veliki broj roditelja iz Sredica znam, mislim da znam jedan broj kolega. Hvala Vesni što je ovako dobra učiteljica i svoj deci u Selevcu i svim ostalim srpskim gradovima želimo ovakvu učiteljicu. Ja sam eto negde, reče kolega, montirao, ne, ja sam negde pomagao Vesni da odraste i da bude veliki mentor i ona sad zaista to jeste, veliki mentor ovoj deci. Ja sam eto imao to sreću i zadovoljstvo da budem mentor jednog od najuspešnijih mentora u Srbiji, a to je Vesni. I pošto imam zajedno sa mojom koleginicom koja sad nije tu, akreditovan jedan seminar koji se zove Film i filmska animacija u kurikulumu. Mi smo tako idući kroz Srbiju i Republiku Srpsku naišli na Vesnu i evo Vesna je pokazala onaj dobar primer celoživotnog učenja, prihvatila je da počne sa snimanjem filmova i u radu sa decom pokazala da to u stvari jeste ono zašto smo Dragana i ja i akreditovali ovaj naš seminar, odnosno našu poduku kolegama, nastavnicima i učiteljima. Hvala Vesni što je tu, hvala joj što je uspešna i hvala joj što želi da pomogne deci. Vi takođe imate pravo i možete da se pridružite kogod ima mogućnost da snima, eto mu mesta pod ovim suncem, snimajte i beležite ono što reče Pera malo pre, sve ovo što se dešava, sve će ovom nekome sutra biti jako interesantno jer se svakodnevno sve oko nas menja. Pa snimite to, zabeležite, tehnika mi to dozvolila. Hvala vam svima, hvala još jedan. Još srce čoveka smišlja put, ali Bog ukrade njegov
vam hladnije reći. Dobro.